преживело тифус. Поред конче Рибка куче паки. Мучена трајче, црно газда, виж šta je zanimljivo. Рибка, ми idemo tamo 10 km od grad, stigamo, 3 put smo usput stanjivali da se konče izduva. Kad stigamo do šumu, istovarimo se, i ja sad pitujem trajče ko najiskusno operača. Rekao, trajče, koji će mi pečurke beremo, ja se ne razumem to je. Koje su otrovne, koje ne su. Abe, šta te briga, bata Čošo, pa ne beremo gi mi za nas, nego za braću Italijana. Potom je, čuješ neko budala koje priča, razumiš te, rekao ti nešto u pečurke. On ti je glavo koliko da rešava nebo si igra. Znaš kaj, ja sam čuja da imam 2 vrste pečurke. Moj. Ako jesu to je. A ima ova jedna vrsta što možda se de jedan put, i ova druga što možda se de više put. Vidi imam posao s budale. Međutim, Kveću, mislim pametni popušta, da uvijek tako bilo. Samo doktor ne pametni da popušta, pa dok pametni popušta i budale vladaju. Ništa, učutim se ja, krenem u berbu, mandam se na tam polivačići, gledam. Berem sve na koje stignem, kako već je to, si znam. Negde oko 2 sata počinju creva već da zavijaju, gledam sam. Toliko zavijaju da kuće baki počinje da bega i da rži. Misli da vuci zavijaju. Toliko sam gledam. I rekao, to me trajče će, demo li mi nešto dan? On kaže, pa pečurke će demo, šta da mi krizu? Rekao, kakve pečurke, pa ti učer ja i Todor dano mu pare da tva žena nešto spremi da jedemo. Kaže, abe, Todor dolazi poslije kod mene, kaže, za te pare da kupimo piće, a ovo me pečurke će jedemo. Pa dobro, rekao, kam ga piće? Ma, sad će pošaljevo sina Joci, ima tu jedna selska zadruga, da donese litar vino i kiselu vodu za nas i kilo sok za ženu i decu i oni ima v dušu. A mi će pečurke će jedemo. Dobro, kakve pečurke, bre, nerete strana da se ne istrujemo, bre. A, pa ta Zošo, ništa se ne brini. Kad gi trajče spremi, mrtav da gi jede. Kao pomeni se od mesta mi maleriše što i kakve pečurke glavude. A, pa ta Zošo, vidim da sumnjaš, kaže, u moju stručnost. Pa onda ćemo da radimo ovako. Pečemo pečurke, bacimo na kuće bak. Kuće bak jede pečurke. Ako kuće baki bude raspoložno, trči po šumu, mrda se nepike fike, onda jedemo i mi pečurke. Ako baki crkne, ja se mislim, ako baki crkne, pojedemo baki. I da ovoj konče tamo što je mirno pasno. Tako i biti. Dadom pare na Jocu, otide Joca da se kilo i sok za ženu i za decu. Dođe Joca, mi pekamo pečurke, bacimo na kuće baki. Kuće baki jede, gledamo ga, ništa mu ne, super. Pa kad ti mi navalimo, brate mi, izdubo se od pečurke. Pa trči, znaš, ovi oči gladne, a ubavo stvarno pečurke fine kad se spreme na žar, pogotovo kad znaš da ne su otrovne. Baće, i tek popimo onoj kilo dok si reke ratuk. Šaljemo i oca da še još kilo. Pare za sok ne spim, mali krizi, brate. Ode Joca, ode i kuće baki. Vrća se Joca bez kuće baki. Udara se slaš u glavu. Plače vije kuka da sam glas. Au tate, au mame, mortelo date. Baki nam je umro načisto, baki nam je crko. Kad smo čuli za taj nemio slučaj da je baki umro i mi smo umreli. Počeli smo da menjamo boje od sivno tude zelene. Todor je otkopčao rukav na sako i nagura šaku do lakat usta. Pa bih se ispovraćao. Mi pokršimo noge dok utovarimo se u najkonjske kola. Jedva živu pregovornoj konče. 3 put povodi ostavljene nasuta njih. Kad ga zakačimo, trčne ganje vudi po konče, stize u polinu slajde. Ni dan do nas nisam siguran da su se sva deca pokačili. Neka su trčala za nama i vikala, tate, da li djavno kači, tate. Uče, koleta svu deca, ima gi dosta. Teraj, trajče, vudi konče, vudi. Trajče ga toliko krvnički te paljuli. Da je konče odvanredni napori crkve ispred ulice.
odigra, vika, tišina bre! Mi suću tasmo. On kupili piliki, da go. Svi gledamo njega, pa to se ne spasio kuća prije toga. Spasu mi doktori sve ispasili. Gledamo, ovo vika, tišina mi, tišina. Kaže, ko je vidio da je taj baki umro? Joce, bravo, ispred vas. Znaš, Joce je tu, on će mi spasiti. Eli kaže, mali, kada je taj baki umro, da mi pustao penu na usta. A Joce kaže, a vi doktori, zašto da pušta penu na usta kad ga je gazio kamionično i išao mi? Gospodja, ti koliko se smeš, tvoj muž ustao to. Završila si za krizu. Šala mala, gde se radi moci na šala? Mi se pogledamo već. Pa stvarno, Todor izvadi celu ruku iz usta. Pa kad se ucrnila i ocu. Majke ti ga malečke što na ruku. Pa što ne zboriš da ga zgazije kamion i kad dušu iskori povraćaj. A mi kad će kad doktore, pa kaže nikome ništa nije pitao. Koli kad je pobe se Todor će ga drugi ja. Nikto dobro mi čuti da ne si pljuva, možda ga i pitali. S tebe počelo. Ne, hoću mi kažem da je golem paničar u principu. Mislim, tačno je da se ja plašim odletenje s aviona. U stvari ne se plašim na odletenje, ja se plašim od padanja. Ali nije baš bilo tako u Rusiji ko što ovo priča. Tačno je da je padnuo od skela. Ali nije tačno da je padnuo od 10.000 metra, nego je padnuo od 2-3. I to je sreća na glavu. A poznato je da on padno glavu. Tako da faktički njemu ništa ne nikao. Ne ostane u Rusiji, on već se zaljubio u jednu ruskinju kod tetre, brate. Veli, idemo, pozniš čoveka. To ženje. Doktore, pazi se. I ženje mi se može zaljubiti. Nikad mi to je do sada ne pomalo. Ne! Ja, kad sam se oženio, samo njuman. Kako koja ne ide, ali njuman. Naprimjer, mi kažem. Nema bez njuma ništa. I on sad razi na jutro na gradilište. On levo ruku drži ciglu u desnu mi striju. Pogled mu pičini ga udaljuje. Zagledaja se u budućnost. Imena kafana na Kugleskovu. Ja pola sat stim pored Dunava. Stim nekoj. Ništa ukočinje se. Ja. Dobre. I kad Jošo, kad je ulegla u sobu, pa kad se skinula, toliko je bela bila, da sam mislio da je sneg padnu u sobu. Ja bi ljubim u jednu sisku. U jednu. Po brisacu. Pa bi čujem, Amori, što te tebe muža ostavi?